i latinicu. Više se gura latinica, ali verujte mi, manje se koristi latinica u Kazahstanu nego u Srbiji. Iako je naša ćirilica naše istorijsko pismo, a njihova ćirilica nije njihovo pismo, oni su nekad koristili arapsko pismo. Kao recimo, i Mongoli što imaju ćirilicu. Tako je. Ali nije to neki razlog za velike sukobe. Ajde sad dalje da idemo. Imate Tadžikistan. Šta su Tadžici? Tadžici su narod blizak, oni su skoro istovetni Irancima, Persijancima. To je skoro isto. Kao mi Hrvati. Samo što su Tadžici, da kažem, da uprostim, ima, postoje neke dijalekatske razlike, ali nisu velike, da uprostim, to su Persijanci suniti, a Persijanci su šiti. Ko mi Hrvati govorimo skoro isti jezik ili isti jezik, oni govore skoro isti jezik, a razlikuju se verski. Ali tamo nisu previše jaka islamistička kretanja, kulturni uticaj ima Iran, Rusija ima veliki uticaj u domenu ekonomije i vojne sfere, ruske jedinice se tamo nalaze, Kina je sve jače ekonomski prisutna, ne može tu ništa da bude. I da ne nabrajam svaku od tih država, te zemlje se nalaze u sendviču, s jedne strane Rusija, s druge strane Kina. Dole im je Iran je anti-američki nastrojen, Rusija je ušla danas u sukob sa NATO-om, Kina doživljava Zapad kao pretnju, Kina danas nije direktno u sukobu sa Zapadom, ali masovno podržava Rusiju. U tom sendviču te zemlje ne mogu se okrenu nikome. Znači, niti tu postoji potencijal neki unutrašnji za velike sukobe. Znači, nema, niti islamistički pokret bilo gde jak. Niti su... su bili međusobno, neki sukobi su bili. Jesu, znate, to je Ferganska dolina, koja je podeljena nesrećno za vreme Sovjetskog saveza. Mislim, moralo je tako bude, to je ko Bosna naša, ovde jedno selo ovako, drugo tamo. Iste su vere, ali su potpuno različite nacije. Pazite, koje su to razlike? Tadžici su, znači, iranski narod, indoevropski. Ovi drugi narodi su turskog porekla, ali mešavina turskih naroda sa lokalnim indoevropljanima, malim nekim grupicama koje su postale pre mnogo vremena, njih su kasnije asimilirali, tako da kad pogledate DNK, kad pogledate genetiku Uzbeka, Uzbeci su više srodni Tadžicima i Irancima, znači indoevropljanima, nego što su Turcima i turskim narodima, opet govore turski jezik. Imaju identitet turski, uzbečko-turski, tako i ovi drugi narodi. E sad, ta Ferganska dolina je tako podeljena da jedan deo pripada Kirgiziji, jedan deo pripada Uzbekistanu, jedan deo pripada Tadžikistanu. I granice za vreme Sovjetskog saveza nisu bile tako bitne. Znači, sad, gde je administrativna linija, nije toliki značaj imao, sad ima značaj. I ne sukobljavaju se oni ni zbog čeg drugog, nego zbog vode. Voda je glavni razlog, jer s jedne strane je izvor, pa onda ovi oko izvora nešto rade što tok poremeti, ovi drugi menjaju tok reke i manje, malo dođe do sukoba u toj jako bogatoj poljoprivrednoj zoni koja je strašno naseljena zbog vode. Voda je ključni razlog što se oni sukobljavaju, a naravno etnička podloga postoji, jer svako hoće da njegova zajednica više dobije nekog resursa, a voda je ključni resurs. Ali znate, nije to dovoljno za rat veliki, to su etnički ponekad sukobi, nekad pogranične snage ispale, ne znam, dva rafala, pogine neko, potuku se seljani, onda njihove lokalne vojno-policijske jedinice priskoče im u pomoć, ali sve te zemlje su partneri ovako i onako s Rusijom, znači Tadžikistan, Kirgizija su deo Ruskog vojnog saveza. Ruskog bloka. Uzbekistan je neutralan, ali je ekonomski povezan s Rusijom i Kinom primar.